zašto se desio ovaj događaj i šta je dovelo do njega. U kasarni Južnomoravske brigade u Vranju. Međutim, niko nije imao pravi odgovor da objasni, razlog je taj i taj. Mnoge majke otišle su, nažalost, i na onaj svet, čekajući istinu o događaju koji im je promenio život u jednoj sekundi. O tom događaju ćemo večeras pričati. Imao je tetovažu okrenutog krsta. Datum koji je bio napisan bio je zapravo 3. jun 1993. godine. Inače, ovaj mladić je ovu tetovažu nosio godinama. Nije li to malo čudno? A o kome se zapravo radi? Dragi prijatelji, večeras ćemo u čudnim pričama obraditi jedan događaj iz daleke 1993. godine. Događaj koji je uznemirio tadašnju kompletnu javnost u Saveznoj Republici Jugoslaviji. Mesecima se pričalo o tome, a slobodno mogu reći godinama i decenijama se čekao odgovor zašto se desio ovaj događaj i šta je dovelo do njega. Međutim, odgovora nije bilo. Niko nije imao pravi odgovor da objasni, razlog je taj i taj. Mnoge majke otišle su, nažalost, i na onaj svet, čekajući istinu o događaju koji im je promenio život u jednoj sekundi. Najverovatnije kada su se srele sa svojim sinovima na onom svetu, saznale su istinu šta se zapravo desilo tog 3. juna 1993. godine u kasarni Južnomoravske brigade u Vranju. O tom događaju ćemo večeras pričati. Naime, u 2 sata ujutru reski rafal iz automatske puške isekao je, nažalost, ne samo mir i tišinu, već je isekao i živote 7 mladića, 6 pripadnika vojske i 1 podoficira, zastavnika. Ubrzo posle toga ubica je presudio i samom sebi, iz iste te puške. Ko su bili ti vojnici koji su stradali te večeri, 3. juna 1993. godine u pomenutoj kasarni? To su sledeći vojnici i sada ću vam pročitati njihova imena. Zastavnik Miladinović Andreje Milivoj, star 39 godina, rođen 12.12.1953. godine u selu Leskovcu kod Knića. Desetar Obradović Petra Dejan, 19 godina, rođen 22.08.1973. godine u Osijeku, Republika Hrvatska. Pre vojske živeo je u Beški sa svojom familijom. Razvodnik po ugovoru Dodić Živka Dragan, star 22 godine, rođen 24.08.1970. godine u selu Soderce kod Vranja. Desetar po ugovoru Stošić Čedomira Jovica, star 34 godine, rođen 5.3.1959. godine u Aleksincu. Vojnik Ilić Jovana Dragan, star 22 godine, rođen 15.1.1971. godine u Nišu. Vojnik Stojanović Radoslava Aleksandar, star 18 godina, rođen 10.6.1974. godine u Valjevu. Vojnik Vesić Živka Milan, star 19 godina, rođen 15.9.1973. godine u Blefortu, Republika Francuska. Pre vojske živeo je u Aleksandrovcu sa svojom familijom. Takođe, u ovom masakru ranjeni su sledeći vojnici. Vojnik Matić Dragoslava Alen,
star 19 godina, rođen 19.6.1974. godine u Kutini, Republika Hrvatska. Pre vojske živeo je u selu Donja Grabovnica kod Valjeva. Zatim vojnik obveznik Antić Milića Goran, star 21 godinu, rođen 16.2.1972. godine u Prištini. Na vojnoj vežbi bio od 27.4.1993. godine. Bio je na straži kada je udaren sekirom, a oteta mu je puška. Znači, da pojasnim, šta znači vojni obveznik? To je lice koje je u vojnoj obavezi do svoje 60. godine i dužno je da se javi na izvršenje vojne vežbe. On se javio, dobio je znači poziv na vojnu vežbu i bio je upućen u ovu kasarnu u Vranju kako bi odradio mesec dana vojne vežbe. I pošto je bio pre toga iskusni vojnik, imao je i nekoliko vežbi, poslat je na stražu. Na straži je i bio napadnut od strane ubice i njegovom puškom je kasnije izvršen ovaj masakr. Takođe su ranjena još dva vojnika. Vojnik Veselinović Dobrivoja Slaviša, star 19 godina, rođen 28.8.1973. godine u Vršcu. Pre vojske živeo je u Ušću na Ibru. Vojnik Živković Stevana Željko, rođen 22.3.1974. godine u Kikindi, ranjen u pokušaju sprečavanja ubistva, star 19 godina. Posle ovog zločina, ubica je oduzeo sebi život i kada je poslat na obdukciju, na medicinsku obdukciju, ono što su prvo primetili lekari vojne bolnice u Nišu, to je da ovaj vojnik ima čudnu tetovažu. Na levoj podlaktici imao je tetovažu okrenutog krsta, znači krst naopačke i ispisani datum. Datum koji je bio napisan bio je zapravo 3. jun 1993. godine. Inače, ovaj mladić je ovu tetovažu nosio godinama. Nije li to malo čudno? A ko je zapravo bio ovaj mladić? Da li je to datum njegovog rođenja? Ne, to nije bio njegov datum rođenja, to je bio datum njegove smrti. A o kome se zapravo radi? Radi se o vojniku koji je bio star svega 19 godina, koji je rođen 18. maja 1974. godine u Subotici. Inače, njegovo ime je Jožef Meneder. Jožef Meneder, kao što sam rekao, rođen je u Subotici, ali sa svojom porodicom živi u mestu Bajša, Bačka Topola. Ovaj mladić završio je osnovnu školu, nije bio neki đak, jedva je prelazio iz razreda u razred, nije se družio puno sa drugom decom i bio je poznat po tome da se oblačio u crno. I istražujući ovaj slučaj, ja sam došao do jednog saznanja, upravo tamo na terenu, od ljudi iz sela Bajše, da se porodica Meneder doselila iz okoline Subotice u mestu Bajša i da su živeli u jednoj kućici koja je bila vrlo mala, onako u švapskom stilu i više se malte ne niko i ne sjeća gde je bila ta kuća. Prosto ljudi kažu, evo da niste vi sada došli da pitate za njih, imali smo utisak kao da nisu ni postojali. I onda su mi ljudi rekli da oni kada su došli iz okoline Subotice, bili su nekako malo čudna porodica, prilično siromašna i čudna u svakom pogledu. Nisu voleli da se druže sa ostalim ljudima iz sela. Inače, selo Bajša je uglavnom nastanjeno mađarskim stanovništvom i ima nekih 20% Srba. I iz razgovora sa ljudima iz sela Bajša došao sam
do saznanja da je ova porodica poreklom iz Donje Austrije. Tada, sredinom 19. veka, ceo ovaj kraj pripadao je Austro-Ugarskoj i nije nikakvo čudo što je porodica došla baš u Suboticu da bi se nečim bavila. Mada i to je sada diskutabilno. Neko dolazi iz Donje Austrije, iz centra tadašnje Austro-Ugarske monarhije, u neku provinciju. Još tada u tom periodu, polovinom 19. veka, ova porodica očigledno je u Donjoj Austriji imala nekih problema i da su zbog nečega odlučili da se sele na jug. Ova porodica sredinom 20. veka iz okoline Subotice se doseljava u mesto Bajša. I Imre dolaskom u selo Bajša bavi se nekim stolarskim poslovima i posle Prvog svetskog rata oženio je pripadnicu takozvanog ruskog belog talasa koji je stigao posle Oktobarske revolucije. Njegova supruga Julijana Gorotova bila je jedna prelepa plavuša. I ono što neki stari ljudi pričaju u ovom mestu, govore kako je Julijana Gorotova bila najlepša žena u čitavom tom kraju. Zaljubila se Imrea i dobili su sina Jožefa 1931. godine. Julijana Gorotova isto je bila srećna u ovom braku sa svojim suprugom Imreom, obožavala je svoga sina Jožefa. Jožef odlazi na odsluženje vojske, odnosno JNA, i nažalost dok je bio u armiji javljaju mu da mu je umrla majka. I s obzirom da je bio sin jedinac, on je to jako teško podneo. Pustili su ga na vanredno odsustvo kako bi prisustvovao sahrani svoje majke Julijane, koju je obožavao, i vraća se kako bi završio odsluženje vojnog roka još godinu dana. Taj vojni rok na njega je ostavio dubok trag i čitavog života je pričao da on nema lepe uspomene na služenje vojnog roka i kada bi se sastali ljudi ispred prodavnice ili ispred neke kafane u mestu Bajša i kada bi pričali ko je gde služio vojsku, on bi rekao: daj ljudi, prekinite da pričate te strašne priče, za mene je vojska nešto najstrašnije. I kada bi ga pitali: pa dobro bre čoveče, nije valjda te neko tamo maltretirao? Kaže: ne, nije. Ja sam uredno imao i da doručkujem, i da ručam, i da večeram, i da spavam u čistome, i da budem poštovan od strane svojih drugova iz vojske, ali na mene je vojska nešto zaista užasno u sećanju, jer uvek kada se spomene armija, setim se telegrama koji sam dobio u kome mi je javljeno da mi je preminula majka, koju sam voleo najviše na svetu. I posle Jožefovog dolaska iz vojske, njegov otac Imre ga je hrabrio, rekao je: sine, život je takav, tvoja majka je sada u raju, ali moraš da razmišljaš o nekim drugim stvarima. Pre svega treba da nađeš neku srodnu dušu sa kojom ćeš se oženiti i stvoriti porodicu. I Jožef je poslušao oca, našao je lepu devojku u koju se zaljubio i oni su se uzeli. Uzeli su se 60. godina, već je Jožef bio momak u godinama. Međutim, ono što je jako bitno, to je da ovaj par nije imao sreće sa porodom. Dugo su čekali da dobiju dete. On i njegova supruga Eržebet, koja je rođena 1937. godine, nisu bili srećni u tom braku, jer je Eržebet imala čitav niz spontanih pobačaja i bila je jako tužna. Eržebet je verovala da ili ona ili njen suprug imaju neko staro prokletstvo. Išla je po mnogim katoličkim samostanima, tražila je tamo da joj čitaju molitve, išla je redovno u crkvu, kad god su veliki sveci, ona je crkvi poklanjala neki poklon, plaćala je posebnu neku misu koja bi se čitala za nju i za oprost grehova koje ima možda ona ili njen suprug, i molila se za buduće potomstvo. U jednom trenutku
Eržebet je pomislila da nikada neće dobiti dete. Međutim, desilo se čudo. 1973. godine Eržebet je ponovo zatrudnela. I tu trudnoću je iznela do kraja. I 18. maja u Subotici ona se porodila i bila je najsrećnija žena na svetu. Rodila je sina kome je dala po ocu ime Jožef. Tako ga je upisala. Takođe, i njen suprug Jožef je blistao od sreće i jedva je čekao da dođe iz Subotice, da zagrli svoga oca Imreja i da kaže rodio se novi Jožef. I Imre je bio srećan i rekao je hvala ti sine, bar ću sada srećan da odem na onaj svet i da svojoj Julijani kada je budem zagrlio na vratima raja, saopštiću njoj da ste nas obradovali jednim prelepim unukom. Ti ljudi su verovali u postojanje zagrobnog života i Imre je bio ubeđen da će se on na onom svetu sresti sa Julijanom. To je za te ljude iz tog perioda nešto najnormalnije, a osim toga mnogi ljudi i dan danas veruju u taj zagrobni život, u raj i na kraju krajeva i u pakao. I sada mladom Jožefu roditelji i deda ispunjavali su svaku želju. On je za njih bio nešto najznačajnije na svetu. Pazili su ga kao malo vode na dlanu. Međutim, ono što su odmah primetili, to je da ovaj dečko voli da se igra sam, da ne voli društvo. I nekako se čudno ponašao. Za dedu Imreta on je bio najbitniji na svetu. Zvao ga je sunce moje. I jedva je čekao da njegov unuk Jožef krene u školu. To su čekali i roditelji, jer majka je mislila sada kada moj Jožef krene sa drugom decom, on će postati komunikativan, bit će dobar. A jednog dana, najverovatnije, bit će i dobar vojnik ili radnik nekog kolektiva. I baš kada je mali Jožef krenuo u prvi razred, 1982. godine, deda Imre umire. Jožef je prisustvovao toj sahrani i jako tugovao za svojim dedom. Plakao je. Čak su ga i tešile neke starije bake, govorile su Joška, nemoj sada toliko da tuguješ za dedom, on je sada najsrećniji jer sreo je svoju suprugu koju je mnogo voleo. I budi srećan što je on sada na onom svetu sa bakom koja nažalost nije uspela nikad da te zagrli. Sada koliko je to Joška shvatio, to je neka druga priča. Život je tekao dalje. I ovaj dečko je na jedvite jade završio osnovnu školu. Nije bio dobar đak. Nije bio druželjubiv i nije se igrao sa drugom decom. Psiholozi i drugi pedagozi nisu ništa videli, nažalost, čudno u svemu ovome. Niko nije pokrenuo nikakvu priču da ovaj možda mladić ima neke psihičke probleme od samog rođenja, da je možda neka nasledna bolest u pitanju i da možda treba da ide u neku školu, recimo, za decu sa posebnim potrebama ili da neki dobri pedagozi treba da rade neku posebnu priču i program sa njim kako bi on postao komunikativniji, društveniji i da se socijalizuje, da bude deo zajednice. Međutim, to se nije desilo. Ovaj dečko još u 6. ili 7. razredu kada je bio, počinje i čudno da se oblači, za razliku od druge dece. Počinje da nosi samo crnu garderobu, što je već neki pokazatelj da to dete ne samo što ima poseban stil oblačenja, možda ima i neki poseban način razmišljanja o mnogim stvarima. Počinje da sluša i neku muziku, a postao je i član jednog benda u osnovnoj školi. Tamo je prvo svirao bas gitaru, a kasnije je lupao i bubnjeve. I taj bend je slušao taj neki crni talas heavy metala.
Mnogi govore da grupe i muziku koju je taj bend obožavao su zapravo pristalice nekakvih satanističkih talasa u toj heavy metal grupaciji. I sada da ne nabrajam sve te grupe koje su u pitanju, ovi mladići koji su svirali u tom bendu i koji su slušali tu muziku postaju na neki način još čudniji, jer prave žurke na grobljima. Znači, ako je u pitanju neki rođendan, oni tamo prave neku svirku i tamo dolaze sada devojke i mladići iz drugih gradova kako bi proslavili neku proslavu. A mnogi od tih pristalica takvog stila žurki, oni su te skupove zvali sabatima. A sabat je zapravo nešto što se organizuje u čast i poštovanje satane. Što je ukazivalo da su ovi mladići, a i svi ti koji su išli po tim grobljima na te žurke, zapravo pristalice satane. I šta sada oni tamo rade? Oni ne samo da prave morbidne žurke na čudnim mestima, odnosno na mestima koja nisu predviđena za to, oni iskrnave ta groblja. Obično su bila u pitanju pravoslavna groblja, nekad i katolička, ali posle tih žurki ljudi su pronalazili mnoge krstove okrenute naopako. I tada, već krajem 80. godina, počinje da se priča prvo potajno, a onda kasnije i javno, počela je i štampa da piše o svemu tome, da se u tadašnjoj Jugoslaviji pojavila neka sekta koja se zove Crna ruža, da je stigla iz Mađarske i da njene pristalice obožavaju satanu i da su poklonici satanine crkve, čije je sedište u Americi. Inače, osnivač ove satanine crkve u Americi je Anton Šandor Lavej, Amerikanac mađarskog porekla. Sredinom 80. godina on u Mađarskoj osniva svoju sataninu crkvu. Takođe u Segedinu osniva i jedno odeljenje te crkve koje je imalo zadatak da proširi svoje delovanje na tadašnju Jugoslaviju. I to se i desilo. Crkva iz Segedina je otvorila svoju ispostavu u Subotici. I Subotica je postala centar satanine crkve, odnosno, kako je u Jugoslaviji prozvana, Crna ruža. Iz te Crne ruže odvaja se jedan ogranak koji je našoj javnosti poznat kao crni plamen. To je najekstremniji deo Crne ruže. Znači, Crna ruža za svo vreme delovanja od pojavljivanja sredinom 80. godina u Subotici, pa sve do danas u Srbiji je i u nekim drugim republikama bivše Jugoslavije uspela da prikupi oko 10.000 svojih pristalica. Od tih 10.000 oni najekstremniji su otišli u taj ogranak Crni plamen i nekakva nezvanična informacija je da ih ima oko 1000 do 1500. Po čemu su oni poznati? Oni su poznati po tome da su se okupljali tajno na grobljima, da je njihov vođa bio stalno maskiran u neku crnu ili crvenu kapuljaču koja je podsjećala na one kapuljače koju su nosili pripadnici Ku Klux Klana. On je tražio od svih prisutnih koji prisustvuju tim njegovim sabatima da ga bezuslovno slušaju. Dovođene su i žrtve. Obično u Americi kažu da su nekada išli toliko ekstremno da dovedu mladu devojčicu, koju su navodno svi seksualno napastvovali, a kasnije su je prinosili kao žrtvu i mazali su se njenom krvlju i pili su njenu krv kao pričest, u znak kulta i pobede satane. Kod nas nije zabeleženo da je neka devojčica prinešena kao žrtva, obično su to bile životinje, uglavnom zečevi, a nekada bi se donelo i neko malo jare ili jagnje. I ono što je interesantno, kada bi vođa pao u trans, jer se verovalo da je satana poslao deo svog duha njemu,
i kada bi počeo da izvodi taj svoj ples, prvi mladić ili devojka koji bi mu se pridružili smatrali su se odabranim, jer ih je Satana nagradio time što je ušao i u njihovo telo. I oni su sada opsednuti sataninim duhom. To su verovali ostali koji su prisutni. I šta je sada posle tog rituala i plesa veliki vođa tražio od mladića ili od devojke koji se prvi pridružio njegovom plesu? Tražio je da odredi datum svoje smrti. I obično na domalom prstu leve ruke upisivan je datum smrti tog odabranog srećnika koga je Satana odredio da uđe u njegovo telo. I šta se tražilo od tog srećnika? Kada dođe taj datum, sve pristalice sekte Crni plamen vršili su na njega pritisak, psihički i svaki drugi. Zvali su ga i telefonom, nosili bi mu posebne poklone i podsećali su ga da slučajno ne zaboravi da se bliži datum njegovog sjedinjenja sa Satanom. Kada bi on bio psihički već pripremljen za to, veliki vođa bi od njega posebno tražio da na taj susret sa Satanom ode u što većem stilu. A šta to znači? On bi ga ubeđivao da na taj put povede i one ljude koji nisu pristalice sekte, da ih recimo ubije iz nekog oružja, što više, i da te njihove duše će na taj način poći sa njim na onaj svet, kada i on sebi posle tog masakra oduzme život i onda u velikom stilu odlazi na sjedinjenje sa Satanom. I Jožef Meneder, o kome smo pričali, koji je bio loš đak u školi, postao je dobar stolar. Sebe je smatrao dobrim muzičarem. Nosio je čudne krstove na svom telu. Ti krstovi su bili okrenuti naopačke i obično su bili od crnog metala. Međutim, niko nije primjećivao njegovu crnu tetovažu na levoj podlaktici. Tamo je bio istetoviran crni krst koji je bio okrenut naopačke i dole na donjem tom delu pisao je datum 3.6.1993. godina. Tada je valjda veliki vođa u dogovoru sa Satanom odlučio da Jožef ode na onaj svet, odnosno na sastanak sa samim Luciferom. Majka Eržebet je primetila tu tetovažu i rekla mu je, sigurno sine Joška, šta ti znači ta tetovaža i šta znači taj datum. A Joška bi se onako nasmešio i rekao bi, mama, tog datuma sam rešio da se oženim. To mi je neki krajnji datum kada ću postati mladoženja. Majka Eržebet pokušala je da odglumi sreću i rekla je, sine, neka ti je sa srećom, ali to mama neće dočekati. Eržebet je bila već ozbiljno bolesna, ali nije htela da ide kod lekara kako bi joj prepisao lekove i ozbiljnu terapiju. Ona je verovala u Boga, išla je u crkvu, plaćala je tamo molitve i posebne mise, međutim, to nije pomoglo i ona je 1991. godine umrla. Sahranjena je na porodičnoj parceli porodice Meneder u mestu Bajša. I otac Jožef je bio loš sa zdravljem, ali posebno posle odlaska voljene supruge, on se i propio. Počeo je da pije dosta alkohola i 1992. godine, upravo kada je njegov sin trebao da krene na odsluženje vojnog roka, Jožef, otac, umire od tuge i od prekomerene količine alkohola. Bukvalno je spržio svoju jetru. I naravno, preselio se na porodičnu parcelu na Bajšanskom groblju. Sin nije puno patio zbog gubitka oca i majke, čak im ni spomenik nije podigao, šta više, ovaj mladić je napravio žurku na groblju sa članovima svoga benda. Jedna starija gospođa, baka Ilona, koja živi u jednoj ulici pored samog groblja i čiji prozor tačno gleda na groblje,
Ona je videla, kada je bio pun mesec, kako je Joška junior sa svojim bendom svirao i ne samo što su svirali, skinuli su se goli i igrali su goli po mesečini. I muškarci i devojke. I to je vrhunac po meni i satanizma i vandalizma. A sutra dan mnogi grobovi na ovom groblju bili su oskrnavljeni tako što su krstovi iščupani i okrenuti naopačke. Niko nije ozbiljno preduzimao nikakve mere protiv ovog nestašnog Joške. Službe bezbednosti apsolutno nisu se tada interesovale za ovakva orgijanja omladine po grobljima, jer bezbednjaci su tada jurili neku sasvim drugu vrstu opasnosti po društvo. Oni su jurili strane agente, strane plaćenike, ko zna koga sve, jer tada je bio period rata, jurili su dezertere, jurili su ratne profitere, jurili su ko zna koga, svašta su nešto izmišljali, ali očigledno nisu se bavili ničim. Bavili su se samo ličnim interesima i profitom. Mnogi, nažalost, jer u tom periodu počinje sunovrat svih službi bezbednosti kao i države koju su čuvali. Sunovrat države prouzrokovao je lančanu reakciju kao domino efekat, odnosno urušavanje svih bezbednosnih struktura u nepovrat. I šta se dešava? Niko ozbiljno ne shvata da se u Subotici, u okolini, a bogami i po drugim mestima Srbije, kao što je recimo Beograd, Novi Sad ili recimo Kragujevac, održavaju orgije po grobljima. I da sekta zvana Crna ruža, a i njen najekstremniji deo koji se odvojio od Crne ruže, Crni plamen, dobijaju sve veći i veći broj svojih pristalica. I to su obično bili mladići i devojke koji su imali nekih problema. Nisu dobro bili shvaćeni u društvu, nisu se osjećali delom zajednice, a usto vide da se oko njih dešava pravi pakao. Čak neke velike vođe ovih sekti govorile su, eto, počela je vladavina satane. Došlo je naše vreme, upravo ono o čemu mi vama pričamo. Vaše je samo da poštujete datume koje ste ispisali na svoj domali prst i između ostalog da privučete što veći broj pristalica sa sobom u našu zajednicu. Jer oni su sektu oslovljavali kao zajednica i najverovatnije da su to tako i smatrali. Sada, Joška nije pripadao nekim krugovima bogatih ljudi, jer obično se tada po novinama pisalo da su deca bogatih ljudi članovi nekih sekti i nekakvih tajnih bratstva i udruženja. Joška je bio stolar i radio je u jednoj firmi koja je proizvodila mrtvačke sanduke. I čak se javno hvalio da je on za svoga oca i za svoju majku napravio sanduke u kojima sada oni počivaju na seoskom groblju. I te 92. godine Joška, upravo dok je radio i dok je sklapao jedan mrtvački sanduk, jer je jedan mladić upravo tog dana poginuo na motoru, on je pravio za njega sanduk po nekim posebnim željama roditelja tog mladića. Došao je radnik vojnog odseka i doneo je poziv Joški za vojsku. I on je pre tog odlaska u vojsku Jugoslavije otišao do vojnog odseka, a iz vojnog odseka je bio upućen na neku vanrednu komisiju. Zašto je bio upućen na vanrednu komisiju, ja to ne znam, jer sigurno je još kao 16-godišnjak imao te neke lekarske vojne preglede gde je proglašen sposobnim za služenje vojnog roka, jer da nije tako ne bi dobio ovaj poziv. Odlazi na tu vanrednu komisiju koja, pretpostavljam da je zasedala u Novom Sadu, VMC Novi Sad, jer ja ne znam da li je Subotica imala uopšte VMC, i
tamo na toj komisiji on je proglašen sposobnim za služenje vojnog roka i upućen je na odsluženje istog u kasarnu Južnomoravske brigade u grad Vranje. To je bilo krajem 1992. godine i Jožef Meneder postaje pripadnik vojske Jugoslavije. Od samog dolaska u kasarnu počinju i problemi sa Joškom. Joška je imao takav problem da nije trpeo ničiji autoritet. On je očigledno svoje poštovanje autoriteta i svega ostalog posvetio samo svom velikom vođi iz sekte Crni plamen. Nije poštovao ni oficire, nije voleo ni drugove iz vojske. I neretko je dolazio u sukob sa drugim starijim vojnicima. Imao je i nekoliko tuča. 2 puta je bio u pritvoru. Došla je i 1993. godina. I tada kada je bila Nova godina, Joška je bio u pritvoru. Izašao je iz tog pritvora, ponovo je počeo, kako se žalio nekim svojim drugovima, da čupa travu, da skuplja pikavce i da sluša nebuloze pojedinih oficira, znači to je on pričao, kako eto, oni su prinuđeni da žrtvuju sebe i da određene mladiće izvedu na pravi put i da od njih naprave dobre ljude, a plaćeni su svega 5 maraka. Ovi ljudi kojima je bilo povereno dosta vojnika iz raznih mesta sa različitim mentalitetima, prestali su da se brinu o disciplini u svojim četama. Naravno, ne svi, ali pojedini, jer imali su drugi problem kako preživeti od prvog do prvog. Mnogi od njih su odlazili i na neke frontove, bez obzira što Srbija tada nije bila u ratu i pripadnici vojske koja nije bila u ratu neretko su završavali na ko zna kojim ratištima. I mnogi su se od njih vraćali i u sanducima. To je sve onako bilo prepuno paranoje, jednom rečju, jedno vreme zla. I sada vojnici koji su kratkog fitilja, oni su prepušteni disciplini od strane starijih kolega, odnosno džombi vojnika, koji su ih vaspitavali na svoj način, neretko i pesnicama. I tu se sada Joška našao, kako kaže, u nekom nebranom grožđu, jer naleteo je i na nekog vojnika koji je jači i tvrđi na pesnicama od njega, dobro ga je istamburao. Ovaj je onda posle toga, da bi mu se osvetio, iščupao, kako kaže, neki kolac i dok je ovaj išao do kantine kako bi tamo kupio pivo ili sok, prišao mu je s leđa i tim kocem ga je tresnuo po glavi. Od povreda je ovaj vojnik završio u vojnoj bolnici u Nišu. Nisu bile opasne po život, ali je poslat tamo kako bi se lečio. Zbog ovog teškog disciplinskog izgreda Joška je dobio pritvor i poslat je u vojni pritvor u kasarni gde je služio vojsku. Tako se to radilo tada u armiji, kada napravite neku glupost, ako je to za pritvor, u toj istoj kasarni isti pritvor izdržavate. To 100 dana. I obavezno pritvorske sobe su bile do stražarskih soba. Jedino po čemu su se razlikovali vojnici u pritvoru, nisu imali opasače i nisu imali pertle na čizmama. Sve ostalo je bilo isto. I Joška je najverovatnije tamo bio sa još nekoliko vojnika na izdržavanju tog pritvora i straža koja je bila tada odlučila je da pritvorenici odu u svoje sobe, a da sutra dan posle doručka mogu da gledaju TV. Tu je odmah došlo do svađe između nekih pritvorenika i komandira straže, međutim neprikosnovena je odluka komandira straže. Bili su tamo samo onako pritvoreni, to je glupost da se priča da su to bile neke rešetke koje je navodno Joška razvalio i izašao iz pritvorske jedinice, to nije znači zatvor, to su samo sobe u kojima oni spavaju do stražarskih soba. I zabranjeno im je da izlaze do ujutru sami, čak i kada idu
u WC, javljaju se dežurnom vojniku koji je čuvar soški. Da objasnim. Dok straža spava, dežurni vojnik čuva soške, a ostali vojnici su na straži. Znači, nekoliko vojnika koji čuvaju kasarnu i sada dok traje njihova dvočasovna smena, ostala vojska, odnosno ostali stražari spavaju u svojim spavaonama, a soške su ispred gde je dežurni vojnik. Tu je i oružje i on zadužuje stražare municijom kada krenu da odrade stražu. I u jednom trenutku vojnik koji je čuvao soške dok je bio sam, to je bio vojnik koji je postavljen na to mesto u svojstvu vojnika koji je bio pozvan na vojnu vežbu, odnosno bio je tu u svojstvu vojnog obveznika. U jednom trenutku njemu je prišao Joška i ni manje ni više nego iz ormara gde se nalaze vatrogasne sekire, on uzima jednu vatrogasnu sekiru i sve snage ovog vojnika udara po glavi. Kada je stražar koji je čuvao soške pao, Joška, misleći da je istog ubio, uzima njegovu automatsku pušku sa 30 metaka i upućuje se u krug kasarne, odnosno u spavaonicu gde spavaju njegovi drugovi iz čete. I na ulasku u zgradu sreo je veću grupu vojnika koji su se spremali da idu sa svojim starešinom na neki jutarnji teren. On ih je postrojavao kako bi izvršio smotru. Kada je Joška nenadno naišao na tu grupu svojih drugova, odnosno vojnika, i tu je video zastavnika koji je bio naoružan svojim ličnim naoružanjem, to jest pištoljem, znao je da će ga otkriti, jer su svi znali da je on u pritvoru, i on je repetirao automatsku pušku i prvo je pucao u zastavnika, a onda i u druge vojnike. Ubio je zastavnika i još 6 pripadnika vojske. Shvatio je da njemu nema izlaza, da je već sada data uzbuna u čitavoj kasarni, a on istrčava iz zgrade gde je počinio ovaj masakr i u jednom parkiću, odmah tu pored zgrade, znači u samom krugu kasarne, oduzima i sebi život. Tako da je i on tog jutra, u 2 sata ujutru, 3.6.1993. godine, izvršio svoj zavet, krenuo je na sastanak sa Satanom kako bi se spojio sa njegovom dušom i po njegovom verovanju poveo je zajedno još 7 duša. Mislio je on da je ubio još 4 vojnika, ali oni su na sreću samo bili teže ranjeni i kasnije su preživeli zahvaljujući dobroj nezi u Niškoj vojnoj bolnici. Ovaj masakr je izazvao veliki šok u čitavoj javnosti. Vojska prvo nije znala da saopšti šta se desilo. Govorili su prvo da je u pitanju teroristički akt, a onda su rekli da je u pitanju incident koji je izazvao jedan vojnik mađarske nacionalnosti. Kasnije, 2 dana posle toga, izašao je jedan pukovnik vojske i dao je saopštenje javnosti da je za ovaj masakr u Vranjanskoj kasarni odgovorna sekta Crna ruža, a kasnije su se ispravili dan posle toga i rekli su da je za isti masakr odgovorna sekta Crni plamen. I dok su ljudi pokušavali da skapiraju šta je Crna ruža, šta je Crni plamen, došao je još jedan šok, i to iz Šapca. Isto je jedan pripadnik mađarske nacionalnosti iz Subotice pokušao da izvrši masakr, ali nije izvršio masakr, ranio je nekoliko svojih drugova, nažalost jednog je ubio i posle toga je oduzeo sebi život. To je znači bilo samo nekoliko dana posle ovog strašnog zločina. I šta reći, osim da niko nije imao pravi odgovor zašto se ovo desilo. Nije imala odgovor ni vojska, jer vojska je mesec dana
pre događaja u Vranju, punih mesec dana, od radnika civilne bezbednosti dobila dopis, tako je pisala sva štampa tadašnje Jugoslavije, između ostalog pisala i Politika, da je Centar bezbednosti Subotice obavestio vojnu bezbednost u Vranju da vojnik Jožefa Meneder je sklon ne samo incidentima, nego da će najverovatnije uraditi i neko zlo. Oduzeće sebi život. Ali se plaše da možda može da ugrozi i tuđe živote. I sada svi su nekako pričali te ovo, te ono, ali najveći šok je izazvao zapravo potparol Niške vojne bolnice, koji je radio obdukciju pomenutog Joške, kada je rekao da je njega najviše šokirala tetovaža koju je imao Joška, jer upravo je na toj tetovaži bio ispisan datum 3.6.1993. godine, a tetovaža je bila stara najmanje 4 godine. Možete sada da zamislite kakav je fanatizam bio u glavi ovog mladića. Kao što smo to nekoliko puta i rekli, sama reč fanatizam znači ostvarenje neke ideje čak i po cenu života. A ovaj mladić imao je ideju da se sastane sa svojim vrhovnim božanstvom, odnosno sa satanom. Na kraju krajeva, ja i tada, a i sada, sa ove tačke gledišta, ne mogu samo da krivim Jožefa Menedera. Pre svega, on je bio vojnik niskog koeficijenta inteligencije. I po meni, on u moje vreme ne bi ni prošao lekarski pregled za odlazak u armiju. Ali pretpostavljam, kada se sistem države maltene urušio, pao je i čitav kriterijum kod lekara da li je neko sposoban ili nije sposoban za služenje vojnog roka. To određivanje se svelo na to, ma ko hoće, neka ide u vojsku samo da popunimo što veći broj vojnika u četi. Jer treba će nam za svašta nešto, a možda čak i za ratište. Joška je pre svega bio mladić koga je lako bilo izmanipulisati i uvesti u članstvo neke sekte. Konkretno, ovde se radi o sekti Crni plamen. I ta igranja po grobljima, sva ta neka dešavanja koja su se dešavala godinama pre ovog slučaja, bila su zapravo problematika kompletnog sistema i kompletnog društva, a pre svega službi bezbednosti. Službe bezbednosti tada u tom periodu očigledno jure samo neke strane plaćenike, izmišljene ko zna kakve neprijatelje države, ali nisu obraćale pažnju na sekte, koje su sve više i više se ubacivale u ranjivo telo države koja je umirala, koja se raspadala. I na kraju se raspala. Ceo ovaj događaj je zapravo posledica jednog lošeg rada čitavog sistema. Od služba bezbednosti iz mesta odakle je Joška, pa sve do vojnih struktura bezbednosti u kasarni gde je služio vojni rok. A na kraju krajeva, ako je zaista tačno da je vojna bezbednost imala informaciju mesec dana pre ovog događaja, da je Joška sklon da izvrši neko krivično delo ubistva, a ništa nije preduzeto, onda je trebala da se i odradi ona priča koju je pukovnik vojne bezbednosti rekao da je na vanrednom sastanku Saveta bezbednosti vojske donela odluku da će biti kažnjeni svi koji su odgovorni za ovo delo, da li činjenjem ili nečinjenjem, makar od razvodnika pa do samog generala armije. Međutim, svedoci smo da niko nije odgovarao iz vojske za ovo krivično delo. Takođe smo svedoci da mnoge majke koje su čekale sa nestrpljenjem da čuju otvaranje kapija svojih kuća i dolazak svojih sinova
iz vojske, konkretno majka iz Aleksandrovca, šalje svome sinu pismo i šalje mu paket sa civilnom opremom. U pismu koje se nalazilo u kutiji sa civilnom garderobom, jer je trebao da se skine samo 2 dana posle ovog masakra, piše: sine, mama te očekuje 5. da dođeš prvim vozom i napravila sam ti omiljenu tortu. I kada je čula kapiju svoga dvorišta da se otvara i zatvara upravo u ono vreme kada je očekivala voljenog sina, istrčala je radosna i videla je 3 vojna policajca i 1 oficira koji su ušli u dvorište, nisu ni rekli dobar dan, jer dobro nije, skinuli su kape i izjavili su saučešće. Tim skidanjem kapa srušili su ceo svet ovoj nesrećnoj ženi. Ona je godinama čekala istinu o ovom događaju koju je obećao svim majkama sam Generalštab. Međutim, iz Generalštaba ništa nije zvanično stiglo kao objašnjenje šta se zapravo desilo, niti u kasarni u Vranju, niti u kasarni nekoliko dana u Šapcu. Ali događaj iz Šapca ćemo obraditi u nekoj drugoj čudnoj priči. Što se tiče ovog događaja, nesrećna majka iz Aleksandrovca pisala je 100 pisama Generalštabu šta se zapravo desilo njenom voljenom sinu i zašto ga je dobila iz kasarne, odnosno iz vojske, u mrtvačkom sanduku. Koji je razlog ubistva njenog sina, odnosno njegovog stradanja? Odgovor nikada nije stigao. I ova žena je posle 20 godina preminula čekajući istinu o svome sinu, upravo, gle sudbine, upravo 3. juna 2022. godine. I ona se najverovatnije, kao što sam na početku emisije rekao, i srela sa svojim sinom u raju, jer ja verujem da su ovi nedužni mladići svi otišli u raj kao mučenici. I da je čovek koji ih je ubio sa verom da će ih odvesti u pakao, promašio priču, bio je i tu izmanipulisan. Samo je on možda otišao na sastanak sa svojim vrhovnim božanstvom u pakao, a svi ovi momci su u raju, uključujući i njihovog starešinu. Svi su oni sahranjeni sa najvećim vojnim počastima. Što se tiče Jožefa Menedera, on je sahranjen u svom selu Bajša, u prisustvu nekoliko desetina meštana i lokalnog sveštenika. On je sahranjen po verskim običajima, kako to nalaže katolička crkva, i otišao je u porodičnu grobnicu pored svojih roditelja. Međutim, ostaje tajna komu je taj datum odredio, komu je taj datum i krst istetovirao i da li ga je neko možda posetio u Vranjanskoj kasarni i podsjetio da je taj datum blizu. Što se tiče njegovog groba, njegov grob prosto ne možete da pronađete tamo na groblju u Bajši, jer je cela ta parcela ove porodice obrasla u neko trnje i koprive. Dragi prijatelji, ova priča ne samo da ne sme biti zaboravljena, ona mora da bude i opomena, jer svedoci smo da se ponovo uvodi vojni rok. Neka bude opomena svim vojnim komisijama da na odsluženje obaveznog vojnog roka ne šalju po svaku cenu ljude, odnosno mladiće, koji nisu za tako nešto. Jer bez obzira što je armiji potreban što veći broj vojske, moramo shvatiti da sa oružjem moraju rukovati samo psihički zdravi ljudi. I neka vojne komisije imaju na umu ovakve događaje kakvi su se desili u kasarnama u Vranju i Šapcu. Dragi prijatelji, voleo bih da čujem i vaše mišljenje
u komentarima kao i dosad o ovoj ispričanoj, čudnoj i strašnoj priči. I voleo bih da čujem da li možda i u vašem mestu ima nekih pričanja da deluju neke sekte koje smo recimo večeras spomenuli ili možda neke slične. Da li je možda i na nekom groblju u vašem mestu tamo viđena neka grupa mladića i devojaka u ponoć kako igraju goli? Takođe bih voleo da čujem neki vaš predlog u vezi postupka vojnih komisija za neke buduće periode koji su pred nama i šta treba preduzeti po vašem mišljenju da se ovakve stvari ne dešavaju. A do sledeće čudne priče ja vas pozdravljam.